Štange, ka... Mislim, ne, ne. Tange, no to! Fluorescentne! Kak je to lepo, ljudi moji! Sam je šteta kaj se ne vide. Napred ih trbušek prekrije, kao traga u guzu padne, ne? I onda ona tak ide, leve, desne, leve, desne, dojde do mene, veli bumo igrice, ja velim dušu budemo, ne? Onda ona mene zeme i hiti me na pod, ne? Onda veli, igrali bumo se gazde i roba, ja bum gazda, a ti biraj. Onda ja izaberem da bum rob, ne? Kaj ću drugo, onda se ona na mene sedme. To je jako teško za izdržati. A već sam se polako navikao, ne? Onda ona mene pita, hoćeš da sada bića donese? A velim, nemoj mre, prosite, već ovak mi je duša skroz i izašla u svemir. E onda je se ona jako na furi na mene, na ljudi se. Onda ja moram po stanu bežati za njom i vikati, mamica nemoj, mamica nemoj. Onda ona zeme šibu, evo ti, evo ti, evo ti, onda ja vičem, joj kak peče, joj kak peče. Oh, me te uhvatilo, joj, ne, ne, daj, prosim te lepo, sam trebaš me da odmah sebe, norec jedan, vječka kažete ti. Kaj? Norec jedan, ajde. Pa kaj ti fali, ja te ne razmi, sto put ti velime, gdje hoćeš znat, ja sam sada postao glumac. Kak? Ne, pa ja sam glumac, ja sad imam velikih problema. Ja ne znam kaj se zove dela, a voda se dene naše šir, ovako, ne? Je, tak. I mi smo imali audikciju, učitelj je napravil, ja sam prošel među nas 12, velečasni režira. A glumac se zove Ukročena Rozalina. Ne, ja, jedini problem je kaj velečasni stavno hoće da se križamo, ne. Juče na probi smo se prekrižili 1726 puta, ne. Dobro, nema veze, ne. Ne, braš, kaj sam ti štjeli reći. Ja to sve moram tu sad navčit na pamet. Mi smo registrirali i osnovali svoju trupu. Mi se sada zoveme. Beda, ti, kak bi se drugče zvali, ne beda? Beda, kaj pripovedam? Mi se zovemo Shakespeare. Shakespeare. Production International Group of Stefan Kilea.